A šta još ne vole, a slična je logika, znači opet je vezano za investicije, ljudi imaju tendenciju da ih svrbi novac kada je na računu. Šta to u prevodu znači? Ti, na primjer, imaš neki biznis koji funkcioniše. I sad neki kupac ti je platio, neki dobavljač je rekao, ne moraš odmah platiš, neki kredit je legao i ti sad imaš neku gomilu nekog para na računu. Ti misliš da si ti car. I te pare, pošto ih imaš, a željaju te, ti uzmeš i stučeš u nešto što nema veze s biznisom. Na primjer, kupiš jahtu. Da imaš za team building i to, znaš. Ili nebitno, bilo šta, što je van biznisa, to je teška katastrofa, a čak i ako je u biznisu, to te čeka. Zašto te čeka? Pa ti si isiso pare iz obrta, jer ti dobavljači će kucnu vrlo brzo i kažu, vrati ti meni, plati ti meni ovo što je dospelo. I te banke će vrlo brzo kucnu i kažu, stiže rata. A ti si te pare već povuko i nemaš da pokriješ to i sad ćeš ti morati da ideš da se rešavaš to. Čim uđeš u tu priču, to je takozvano izvuko si iz obrta, finansirao si investiciju, tako to pričaju bankari ljudima. Čim to uradiš, ti si sledeća stanica je kompromis.